veče. Dobrodošli na tribinu pod nazivom Promene za Beograd u organizaciji Srpske napredne stranke. Hvala gospodinu Vulinu, a sada će vam se obratiti gospodin Nebojša Stefanović, potpredsednik glavnog odbora i predsednik gradskog odbora Srpske napredne stranke. Poštovane komšije, Novobeograđani, teško je posle oko dva vrsna govornika stati za ovaj mikrofon da vam kažem nešto ubedljivije nego što su oni rekli. Ali ja ću vam ispričati jednu anegdotu od jutros. Imali smo konferenciju za štampu i čuli ste za prekršajne prijave koju je državna revizorska institucija. Dakle, ne neka stranačka institucija, ne naša neka institucija, državna revizorska institucija, instituciju koju je osnovala Republika Srbija, podana je prekršajne prijave između ostalih i protiv Đilasa i nekih sijaseta gradonačelnika, jer su arčili novac kako im je palo na pamet. Ja jutros u 10:00 ispred Skupštine grada kažem sledeće. Ne podnose oni zbog vaspitačica, kako će Đilas da kaže, prekršajnu prijavu protiv Đilasa, kojima, uzgred budi rečeno, 4 godine nisu povećane plate. Đilas kaže, mi im nećemo smanjivati. Kud bre više da im smanjuje? Kud bre da im smanjuje? 4 godine ni njima, nisu ni ljudima u zdravstvu, ni penzionerima, ovo malo siće što daju, to i ne računam. Ali nije važno, ja kažem, nije ni zbog žulja, kao što će da kaže, za grejanje škole ili tako dalje. Zato što raspisuju tendere bez javnog poziva u vrednostima od milijardi dinara. Šta to znači? To znači da raspišu tender za neku nabavku, ne raspišu u skladu sa zakonom pa da objave konkurs, pa da može da se javi svako ko je zainteresovan, nego samo njihove firme. I onda se jave 2-3 njihove firme, oni se međusobno, znate kako to ide, kofer tamo, kofer vamo, dogovore se, Đilas ode kući zadovoljan, a iz vašeg džepa. Iz džepa svih nas. Jer kad neko ode tamo s koferom kući, nama sutra ujutru poskupi struje, poskupi nam infostan, poskupi nam prevoz, poskupi nam hleb, poskupi nam mleko. I svaki kofer, jedno poskupljenje više. A kofera nikada stane. I ja kažem, zbog toga podiže državna revizorska institucija prijavu, zbog lopovluka i pljačke u Beogradu. Zbog toga što su neki iz redova Demokratske stranke G17 koji zajedno vladaju ovom zemljom i ovom gradom, pomislili da su jači od zakona. Zato je prijava prekršajna protiv Đilasa. Ne zbog priča koju on priča. I on održi konferenciju 11. I kaže upravo ono što sam ja predvidio da će reći. I to vrte na svim televizijama. Moju konferenciju za štampu naravno nećete vidjeti. Ali ćete, ili negde onako u 3 sekunde. Ali ćete vidjeti Đilasa koji kaže: ako sam ja kriv za to što nisam dao da se smanjuju plate vaspitačicama, pa prijatelju, niko te ne pita. Vi ga pitate, koliko košta most sa pristupnim saobraćajnicama? On kaže, neću da smanjim plate vaspitačicama. A vi kažete, pa dobro, a šta ćemo s korupcijom u vodovodu? Znate, ima jedna javna nabavka nekih specijalnih vozila i nekih rezervnih dela za ta voma vozila u Beogradskom vodovodu. Bile 2 ponude. Jedna od 3 miliona, domaće firme Vatrosprem, i drugo od 9 miliona, firme Multikom Demokratske stranke. I šta mislite ko je uzeo? Ovo 9, naravno. Vi pitate Đilasa, kako je to moguće? On kaže, neću da smanjujem plate vaspitačicama. Mi kažemo, čoveče, ko te to pita? Daj da im povećamo plate, te žene treba da ih rade za duplo veće plate, čuvaju našu decu. Nema odgovora na to. Nema odgovora kako su uspeli da nas zaduže, da danas duguje svaka naša porodica. Svaka od vaših, moja, Vulinova, svako od nas ko živi u Beogradu danas duguje 2000 evra. Zaduženi smo svaka porodica 2000 evra. I onaj cajger samo radi. Samo sutra će biti 2020, pa 2050 i tako dalje. Ko će to da vrati od čega? Znate, mnogo je lepo živjeti od kredita. Znaju svi oni koji su guzili kako je lepo živjeti kad se vraća kredit. Kako je to super i kako biste nekom to preporučili. I on kaže u svom intervju Kuriru, ne treba štednja, kaže, to usporava ekonomiju, treba se zaduživati. Baš lepo.
on svoje firme vodi na takav način da ispumpava naše pare, ne uzima kredite, ali firmu, kako je on doživljava grad Beograd, vodi tako da smo mi najzaduženiji grad u Evropi danas. Jer znate, grad Beograd kad popuni ceo budžet ima nekih 670 do 700 miliona evra budžet godišnji, a danas duguje 850 miliona. Dugujemo više nego ceo godišnji budžet. I kad krene to da stiže na naplatu, opet će da bude ono, poskupi ovde, uzmi taksu. Ko još ima novca? Ajde malo privreda koja ima negde, neki privrednik što radi negde jedva preživljava, skuplja kraj sa krajem, ajde da ga orobimo još negde, mu povećamo neku taksu, ajde da mu uzmemo dušu. Tako radi. Novi zakon o penzionom sistemu usvojen, počeo da se primenjuje od januara ove godine. I neko ko je imao platu, na primer, odnosno penziju, recimo 50.000, danas ima 39.000. Novi obračun, znate, to je matematika, to je čudo te njihove, nego njihovi obračuni se nikako ne smanjuju. Njihovi stalno rastu. Evo sad su doneli odluku vlade da poništavaju onu odluku o zamrzavanju plata. Prošla kriza. Ne treba više.